vidiš, ja ću pomoći na razum da gledam očima. Da podvučem sve što sam rekao. Jer ako ne podvučem sve što sam rekao, želi imaju razvijenu fizičku intuiciju i primetit će da sam ja fake. Da ja nisam, ne, ja nisam to baš da se predstavim. Ali da ja ostavim da izdavim gledam oči, da podvučem sve što sam rekao, e, onda bi stvari mogu da stoje bolje. Onda bi stvari mogu da stoje bolje. Či prvo važan i naravno da je najbolji što se registruje, da to bude ovako svijeno društvo, znači ne kao terminator, ali ne kao neki sluga, nego neko nešto između ovako. Onda kažem, ti znaje, vidiš i ja ću to tvojiti. I nastaje da gledam oči. To je dosta važno.